Call center za trudnice i porodilje, izvolite. Da. Koliko je stara beba? U redu. A kada ste izašli iz porodilišta? Dobro. Sredinom aprila počeo je sa radom call centar za pomoć trudnicama i majkama na odeljenju ginekologije i akušerstva opšte bolnice. Pozivanjem brojeva telefona 305 437 ili 305 439 mogu se dobiti savjeti i sugestije u pogledu zdravlja žene i dece. Call centar otvoren je u okviru projekta prekogranične saradnje formiranje centra za edukaciju i pomoć trudnicama i majkama koji realizuju Centar za socijalni rad i opština Pirot. To radimo zajedno sa opštinom Montana, našom opštinom sa kojim sprovodimo inače puno programa prekogranične saradnje. I ovo je jedan od programa koji se finansira iz fondova prekogranične saradnje. Ukupna vrednost projekta je 80.000 eura, od toga 50.000 odlazi na Pirot i kao je možda jedinstven, ne znam, u fondovima prekogranične saradnje. Regrutovan je sa rezervne liste, ali mislim da je pravi pogodak i ako imamo dobra iskustva, ako to omogućavaju dalje uslovi konkurisanja, pokušat ćemo da slične projekte sprovodimo i dalje. Za rad u call centru angažovano je 6 mladih lekara sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, koji, kako kažu, dnevno imaju u proseku 15-ak poziva. Međutim, taj broj varira u zavisnosti od samih temperatura, pošto je sad napolje toplije vreme, duša sad je kiša, ali nema veze. Najčešće su pitanja vezana za dehidracije same bebe, dehidracije majke. Takođe, pitanja su vezana i za sam tok trudnoće, eventualno neke komplikacije koje se nalaze u samom toku trudnoće, nakon porođaja. Tu su neka uobičajena pitanja koje su vezana za ishranu, za negu i za brigu dece. Kako ističu u bolnici, ovo je dobra prilika za edukaciju i uvođenje u posao mladih lekara, ali i za prvu pomoć majkama i trudnicama koje imaju neki problem. A evo i koliko je beba rođeno od početka godine. Broj novorođenih beba je 339 sa današnjim danom i on se kreće otprilike, znači isti je trend kao i prošle godine. Nemamo tendenciju pada kao u ostalim porodilištima, što je dobro, ali mi kao bolnica, kao lokalna samouprava, trudit ćemo se poboljšanjem uslova rada, znači i u opštoj bolnici Pirot, na ginekologiji sa akušerstvom. U okviru projekta nabavljeno je i 300 spavačica za odeljenje ginekologije i akušerstva. Biće organizovane i različite radionice. Projekat će trajati do decembra ove godine, a postoji mogućnost da se on nastavi i dalje. Već razmišljamo o budućnosti ovog projekta u smislu da tražimo sve potencijalne izvore iz kojih mogu ovaj projekat da se finansira. Što se tiče IPA fondova, prekogranične saradnje, moram vam pomenuti to da uvek imaju dobar odziv, dobru afirmaciju oni projekti koji su već počeli da se realizuju. Znači, mi zato i gledamo ovaj projekat kao jednu prvu fazu projekta, tako da ćemo sigurno u narednom pozivu u okviru ovih mekih projekta ili soft projekta kandidovati projekat koji će podržati rad call centra i u nekom budućem periodu. Ovo je jedno novo iskustvo i za Centar za socijalni rad. Ovo jeste jedna novina za Centar za socijalni rad, s obzirom da se radi o prekograničnom projektu. Mi smo izuzetno zadovoljni da je ovako uspešan projekat, već sada pokazuje da je uspešan projekat urađen, određen, da smo postigli dobar dogovor sa opštom bolnicom, ja im se ovog puta zahvaljujem, kao i sa opštinom Pirot, i da smo jednostavno uradili jedno dobro delo za sve naše mame i trudnice i za nove naraštaje. Call centar u Pirotu radi od ponedeljka do petka od 7 do 19 sati.